I ove godine Dom kulture Pirot pripremio je bogat program za sve Piroćance u okviru Pirotskog kulturnog leta. Tako da ćemo mi sa Pirotskim letom krenuti 29. juna. Ovde na trgu će biti koncert našeg folklornog ansambla, znači svih sekcija folklornog ansambla. Sutra dan će biti škola gitare i sve ostale sekcije koje su u Domu kulture. Biće tu Kvik 010, Svon ili Svan, kako se zove već, plesni klub, takođe će nam pomoći u organizaciji tog koncerta, odnosno u realizaciji koncerta. Zatim ćemo imati dve dečije predstave, takođe ovde na trgu, znači ispred Doma kulture, besplatne predstave za decu, kao što su bili i prošle godine. 6. jula planiramo koncert grupe SARS, to će biti na Omladinskom stadionu, početak je u 21, cena ulaznice je 500 dinara, verujem da će naši sugrađani biti zadovoljni organizacijom ovakvog koncerta. U organizaciji Doma kulture biće još koncerata i dečjih predstava, a ljubitelji tradicije moći će da uživaju u folklornom festivalu. 1. avgusta krećemo sa sajmom knjiga, letni sajam knjiga ovde između Doma vojske i modne kuće, kao i svake godine što organizujemo, 10 dana će trajati. Imaćemo tu još dve dečije predstave, imat ćemo lutkarsku predstavu jednu, onda od 6. do, odnosno od 7. do 10. avgusta Međunarodni folklorni festival, imat ćemo gosti iz Kolumbije, Kostarike, Rusije, Ukrajine i Makedonije i naravno naš ansambal. Verujem da će zaista i folklorni festival biti na nivou prethodnih, možda i na nivou ono kad je Meksiko bio, čini mi se, meni je bar ono ostao u najlepšem sećanju. Pretpostavljam da će zaista Omladinski stadion biti pun. Imaćemo tu i jednu rusku grupu koja će se isto predstaviti svojim koncertom. Trebalo bi da imamo i jedno dva koncerta klasične muzike, još jedan koncert, vidit ćemo džez ili neke od popularne muzike ovde na trgu. Pored SARS-a na Omladinskom stadionu ovog leta nastupit će i grupa Van Gogh 17. avgusta od 21 sat na Omladinskom stadionu. Cena karte je 500 dinara.